Uputili smo se u Prokuplje, prošli smo selo Potočić i nastavili pravo i ušli u Malu Planu, tamo gde se porodica Vasić nalazi. Gledalci, nalazimo se u Prokuplju, tačnije se nalazimo u Maloj Plani. Zašto? Ja mislim da je ovo ekskluzivan intervju sa mojom gošćom i to baš za Hype televiziju i bez lažne skromnosti, kaže, pristala sam baš zbog tebe. Mislim da tako i jeste. Po prvi put na našoj televiziji, po prvi put ja vodim razgovor i pretres sa... Ta-na-na-na! Rada Vasić! Tako je. Aplauz, molim vas, evo iza kamere. Dobro ti meni došao. Dobro došao. Ili dobro ja tebi došao. Dobro došao, moj dobro. Kako si, Rado? Evo, dobro. Šta radiš? Bogu da kažem da sam dobro. Reci mi, Rado, evo po prvi put ja i ti zajedno da vodimo razgovor, po prvi put u stvari, aj pa mogu kažem gostuješ ti kod mene, iako sam ja došao kod tebe. Pa ti si došao kod mene i ja ću kod tebe, hvala Bogu, u domaćinsku kuću uvek se dolazi. Jeste, i ti kod nas da dođeš. Naravno, dobro došla. Rado, ja bi negde krenuo s tobom od početka negde. Kakva si bila kao devojčica, kakva ti bila mladost? Mladost mi bila, ja sam bila peto dete i ja sam bila najmlađa od moje braće i sestre, pa Boga mi svi su moje braće i sestre pazili na mene, vodili račun od mene. Znači, ja sam bila njino najmanja sestra, dete i kad je najmlađi čovjek, uvijek imaš dobro popust, gledaju ti kroz prste, jel, dete, najmlađu kuću. Svi te čuvaju, svi te paze. Svi me pazili, volili, hvala Bogu. Da, reci mi kako su ti bili roditelji, su bili strogi prema tebi? Pa da kažem da nisu bili nešto strogi prema mene, blagi roditelji sam imala, dobri roditelji sam imala, iz dobre sam porodice, znači moja cela familija, majka, otac, sestre, dva brata, svi smo, hvala Bogu, bili dobro u kuću, toliko decu moja majka i otac imali, svi ni dobro nahranili, čuvali, školovali. Sad ko je kako dete, svako sa svoju sreću. Jest, dobro. Sa Radetom si koliko, preko 30 godina? 44, 80. Znači od 80 do sad 44. 43. 43 godine. Boga, tako je, 43 godine braka. 43 godine. Da. I reci mi, za tih 43 godine braka, kakav ti je bio brak? Jesi zadovoljna bila? On je negde staložen i miran čovek, što smo mogli da vidimo i kroz reality, što smo mogli da vidimo i privatno vas kad snimaju. On je negde miran, a ti si ta, Boga mi, koja lupi rukom o sto i koja vodi kuću. Pa ovako da budem iskrena, kao što sam uvek iskrena, ja bi poželjela na svi mladi ovog sveta da budu ko što sam ja provela sa moga muža, ko što sam ja živela, kao što mene što čuva, što on mene kao ovako na dlanu, što je on mene kupovao, što on mene pogledao. Mi smo stvarno ljubav imali, svakome želim takav ljubav da ima i takvu slogu, takav brak da bude kao što ja s mogom Radeta ima. Da, to se vidi, apsolutno. I volite se i dan danas. Pa da ti kažem, ja mislim sad u starosti da se i više volimo. Stvarno? Ja njega uvek poljubim, on mene, sednemo jednog pored drugoga, on mene šaci, ja njega. Moja deca to znaju. I mi kažemo decama da ste vi meni živi i zdravi, moj deda je deda, on mene kaže moja Rajka, ja njemu moj Rade, moj Šaci i kod mene moj povećani ton, njegov je uvek dobro bre ženo, ajde smiri se, ne deri se bre, pa šta je to, ajde zapali jednu cigaru, skuvaj ni kafu, nikad nemamo svađu, problemi, znači da ne čuje. Da. Dobra, reci mi od tolike ljubavi i svega toga, jer se posvađate nekad? On tebe možda često iznervira. Gledaj, u svaku kuću ima dim, pa i u našu. Ali, to je jedno poštovanje. Znači, on je muško, ja sam žensko, ja ne mogu da radim nešto na moju glavu.
Znači, ja i on sednemo, dogovaramo se. Ali ti vodiš glavnu reč. Pa, jeste, Rado. znaš šta, ali sam ja zahtevna, evo sad sam stala da ti kažem. On kaže tako, meni se to ne sviđa, ja kažem čekaj, ne može tako ovako. Ja hoću ovako, ne može tako ovako. Šta ćemo sad? Ja kažem ovako. I on zna šta kaže. Pa dobro bre ženo, kako kažeš, kad to uradimo, on kaže, pa u pravu si bila mačko, u pravu si bila. I ti uvijek budeš u pravu? Pa možda neki put i nisam, ali nikad mi nije zamerio. A kod koga su pare? Pošteno da ti kažem, on kad svira, kad radi, kad zarađuje, ili ja, mi smo bili u Nemačku, došli iz Nemačku, ja sam ta šparđika i ja sam u špar kasa. Ja njemu kažem, Radi, ja sam tvoja špar kasa. Ja manje trošim, Rade više. On je veći potrošač, veći kavaljer nego što sam ja. Ali opet ja kažem, ovo će da kupimo, idemo da kupimo. Dobro. Od tolike ljubavi, od tolike sloge, napravili ste kuću ovoliku. Video sam, sprovela si me kroz cijelu kuću, prelepa kuća. Imate 6 dece, živi, zdravi, svi srećni. Jeste. Kad ste posljednji put vodili ljubav? Pa sad ću i to da ti kažem. Kasnije ljubav, sad ne mogu da ti kažem datum i vreme i to sve. Pa malo nismo sad češće, jer mi je Rade bolesan. Ja neću da opteretim moga muža i da mi je došlo baš do tog nekog seksa. Nije ljubav u seksu. Ljubav je u poštovanje i da ga volim sa srce, a ne da ga volim samo radi seksa. Dobro. To si u pravu, to se slažem. Jeste. Ali kad je posljednji put bio seks? Pa sad to ne mogu da kažem. Što? Pa sad to ne mogu da kažem u javnosti, to ću da zadržim i dalje za sebe. Dobro. Ali je bio skoro? Ne, sad nije bio pre 20 godina. Tu je negdje bilo. Dobro. Reci mi, kako ti gledaš, na primjer, sad ovako na javni život, ti si u medijima i ti si javna ličnost, narod te obožava. Citiraju tebe što ti kažeš, ponavljaju za tobom, gledaju tvoje snimke, vole te u reality show, zabavnim programima, je li tako? Pa ja sam srećna, presrećna sa moji fanovi. Ja bi se ovim putem svima zahvalila. Evo, slobodno, ovo je tvoja kamera. Zahvalila bi se svim mojim fanovima, celoj dijaspori, što mene prate, što mene obožavaju, što sam njima nekako interesantna, da li malo to što gre... Kaka sam, taka sam, ja sam njina rata. Zato ja šaljem njima veliki pozdrav, poljubac od mene, ljubim ih, grlim svi. I dalje vaša Rada se slika s vas i uvijek se javljam. Šta ti kažu kad priđu? Gde si Rada, gde si zvezdo, gde si kraljice, gde si legendo, dođi, poljubimo se, zagrlimo se, slikam se, nikoga nisam odbila. I kad sam u najveću, i kad sam u dobro i u zlu, uvek stanem da se slikam i sa mladi, i sa stariji, bilo koji mi stane, Rado slika, Rado, svi. Znači, oni mene glasali, oni mene podigli i ja ispoštujem moju publiku uvek. I treba. Rado, kako gledaš sad ovo, na primjer, u medijima se dosta priča o elitnoj prostituciji, o ženama lakog morala, o muškarcima koji su žigolo. Znaš šta je žigolo? Pa pošteno ti kažem, ne znam šta je žigolo, a o ženi lakog morala što je morala? Dobro. Aj mi reci nešto, šta misliš o tome? Dosta se, na primjer, piše, jer čitaš i sama, vidiš non stop, mediji bruje kad su u pitanju prostitutke, elitna prostitucija, žene lakog morala. Kako ti gledaš na to? Pa pošteno da ti kažem ovako na žene sa lakog morala. Pa ima neko da to radi iz velike nužde, da možda nema ta žena. Ne zna kako sama sebe da izdržava. Da nema pravog muškarca za sebe. Da je u neki problemi. Pa nešto tu i razumem. Ajde da kažem tako. Možda nisam u pravu, možda sam u pravu. Mada ne podržavam to. Ali šta će, žene smo.
Prašimo muškarac i kad svaka žena koja je slobodna. Pa, mora da radi. Jeste, ali čekaj, imaš i one žene koje vole to. Pa ima i. Nismo sve žene iste. A kako onda komentarišeš te žene koje vole, na primjer, to? Pa šta da radiš? I to je posao neki. I to je posao, mora žena da radi. Radi, to je seksualna radnica. Kako? Seksualna radnica. Aha, one su seksualne radnice, dobro. I A to je žigolo? Pa za to žigalo, ne znam šta da ti kažem, stvarno ne znam. Čekaj, to je muškarac koji naplaćuje svoje seksualne usluge. Muškarac, to znači muškarac naplaćuje svoje... to nisam imala šanse i prilike. Niko me nije ni pitao, nisam čula, ne znam za to. Eto, to je žigolo. Šta misliš o takvim muškarcima? To se i videlo. A gledaj, kad ste bili u Nemačkoj, na primjer, kad ste tamo radili, ti i Rade ste tamo radili. Da. Jel' tako? Jes. Čime ste se bavili u Nemačkoj? Rade je radio preko socijalno na stadion za fudbalere, a ja sam radila po hotelu. Čistila? Da, čistila. Dobro. I vi ste tamo verovatno skupljali novac. Jesmo. Jel' tako? Jesmo. I tamo se desila još dve velike ljubavi. Naravno, jesmo. Jel' tako? Tako, pa kad sam bila mlada, ja i moj muž, kako da nije bilo seksa, ljubavi, odakle bi napravila ovu decu. Ajde, kaži mi, da kažem ono iskreno. Čekaj, jednom je Rade, jednom si ti izjavila da nisi pravio, ne bi ni rađala. Pa jel' tako? Jel' tako? Pa ja od mog oca, da sam ostala kod mog oca, ja ne bi imala ni jedno dete. Ali ja sam se udala, znači, prvo trebaš ljubav, da voliš nekoga, i iz ljubavi voli se muž i žena, pa se i deca prave. Jeste. Da li si ti svako tvoje dete iz ljubavi napravila? To jest, da li ste oba ili možda neki put, ono što kaže, ostala si trudna, nismo pazili, znaš kako to bude? Zakačili. Nisam ja zakačila, naravno znam kad sam imala ljubav i kad ostanem u trudnje. Čim se ne paziš, naravno da si trudna. A jeste se pazili nekad? Posle toga, a pre toga nisam, redovno sam rodila. Da, svaka čast na tome. I, na primjer, u Nemačkoj se desile dve velike ljubavi. Ti ostaneš u drugom stanju. Da. Jel' tako? Tako. I rodiš dva zlatna sina. Jes. Jel' tako? Tako. I oni su rođeni, od svih 6 jedino su tvoja dva sina rođena u Nemačkoj. Jes. Jel' tako? Tako. Nemačko državljanstvo. Tako. Tamo su živjeli koliko dugo? Pa i tamo i dalje živimo. I dalje, jel' tako? I na primjer, ti si izjavila dosta puta da su Giba i Mika tada, u tom trenutku, drugačije se ponašali u odnosu na tvoje 4 dece. Mentalitet drugačiji. Jest. Da je Nemačka uticala na njih. Jest. Njihov mentalitet, rad, sve to. Jest. Jel se to stvarno toliko vidjelo? Pa jeste, vidjelo se. Znači, oni su bili... Ti si mi čak rekla da su oni mnogo bolji u odnosu na... Ne, ja sam možda tu malo pogrešila, da su oni mnogo bolji od ovu decu. Ja sam jedna majka rodila jedan otac napravio. Meni su moja deca sve isti. Ali malo što su oni, eto, bili pomazni. Znači, ovo deca bili poveća, uvek su njih pazili, cuclu, flašicu da donesu. Znači, oni su svi, cela kuća, sve ljubav na njih. Još oni dvoje iste, bliznaci, bili lepi. Jednojajčani. Jednojajničani. Da. Kako? Jednojajnični. Jednojajnični. Ne mogu da potrebim. Jednojajčani. Tako je. Gledaj sad, Rado. Ti si izjavila isto jednom da ako se rode devojčice, da ćeš da ih ostaviš i da pokloniš nekome. Ako budu muškarci, jedva čekaš. I kaže ovako, Rada leži u sobi, porodila se sve. Dolazi, kaže Rade i kaže, šta kaže? Jao, ženo, kaže, rodila si mi 2 sina, 2 lepotana, kaže, beli, lepi. A ja kažem, el beli? Beli. El krupni? Krupni. Pa kažem, pa to su moja deca. Ajde, vodi me da idem da vidim tu decu. Da li su beli, lepi? Ako su beli, lepi i muški, uzimam. Ako su ženski,
ostavljam je u bolnicu, pa nek uzme ko hoće. Rade kaže, šta ti je bre ženo, šta si poludela, to naša deca. Bre, jeste, kaže, mnogo, 6 deteta naroči mi se smeje, bre muže, de 4, sad i još ova 2. Kao on kaže, gde će da bude i to 5. i 6. za decu ima uvek hleba, neće da ostane nijedno dete gladno. Kako kažu narodu, kad čeljad nisu besna... Ne, kuća kad nije... Ne, kažu kad čeljad nisu besna, kuća nije tesna. Nije tesna. Jel' tako? I to je živa istina. Jest. I vi ste primer toga. Naravno. I hiljade porodica. Tako je. Dobro, a zašto si htjela da ostaviš ako su bili ženska deca? Pa sad evo da kažem, možda je tako nešto rekao Bog, to je neka jača sila. Tako si ti osjećala? Pa neki osjećaj 100% majka mora da ima neki osjećaj. Da. Da ne dugovlačim, da nešto, bolje da kažem ono što jeste pred Bogom, ja to ne volim da držim u mene, bolje malo da kažem i ono što jeste. Možda je Bog bre tako rekao. Pa sad Bog neko odluči, Bog ne dao, Bog ne uzivo, pa šta da radim? Dobro. Tebe... Zoricu Marković. Aha, Zorica Marković mi je dobra prijateljica, čujemo se, vidimo se u Zadrugu. I moja, pozdravljamo Zorku ovog puta. Pozdrav za Zorku, a i pozdrav za Zoricu iza Kemiša. Iza Kemiša i Zorica. Iza Kemiša. Onda sad moram da čujem jednu pesmu od Zorice. Jao, ne mogu. Moram. Ne znam stvarno. Ona će ovo da gleda. Ona će ovo da gleda. Pa neka gleda, veliki pozdrav za Zoricu i za Kemiš i za njene celu porodicu, unučići i decu. Nek su živi i zdravi. Ajde neki deo pesme, daj mi nešto malo. Ma čula mene Zorica, bre, Bruslika sam pevala na Pink. Ba dobro, ali daj nisi kod mene u emisiji, daj neku drugu pesmu, ne moraš od nje. Daj mi neku. Ajde, Rođendana 2. Pa evo, volim ovu njenu pesmu. Pusti glas. Slavim Rođendana 2. Jedina sam kako slavim Rođendana 2. Ajde da čujem. Ja stvarno ne znam, sad ne mogu da se setim. Jedina sam koja slavi Rođendana 2. Sudbina mi odredila ta 2 datuma. Prvi put. Kad me majka rodila, drugi put kad sam se oslobodila. Bravo. Reci mi, da li je teško da budeš javna ličnost? Pa za mene nije teško. Sad nije, ali u početku? Pa u početku mi nisam znala da se okrećem oko kamere, da pričam, šta znači, šta je ovo ono. Sad sam se malo rastrestila, sad ti barataš, evo kamere ovde, sad ti super barataš, odlično. A reci mi, Rado, sljedeću stvar. Šta ti je rekla, jesi u kontaktu sa familijom? Jesi. Jesi. Šta ti kaže familija kad ste vi izašli, vaš 4 na malim ekranima? Kad ste se pojavili? Vidimo Rada, Giba i Mika. Porodica Vasić iz Male Plane kod Prokuplja. Prvi put javnost vidi i javnost zavolela. Jel' tako? Pa tako je baš i bilo. Moje sestre, moj brat, sad mi je jedan živ, jedan mi je umreo. Pa svi su oduševljeni. Jesu? Jesu, moja braća su oduševljeni, imam braćevi, ostričevi i to, sve me zovu moja glumica. Ja kad sam bila mala, to nisam rekla ni na jednu televiziju, ja sam rekla, ja se zovem glumica. Nemoj da me zovete Rado, da me zovete glumice. Kažu moji, zašto? I moje celo selo. Dobro. Kažem, ja ću da budem glumica kad ću da porastem. Kaže, čekaj, dete, kako će da budeš glumica? Ja sam imala dugačku kosu, plava mi bila. Onako zgodna, malo, šta dete od 15 godina. I ja sama sebe, glumice, celo selo me zna, ja sam iz Gornju Rečicu, zove me glumice. I stvarno ja to kad sam počela po ove medije, po ovo, i moji kažu, pa ti si rekla kad si bila mala da će da budeš glumica, eto počela si da budeš glumica. Tebi se san ostvario. I san mi se stvarno ostvario. Jeste. I svaka čast na tome, stvarno te mnogo ljudi vole. Uhvatila si Radeta u prevari. Pa, znaš kad sam Vratila si ga i uhvatila si ga. Ti njega nisi varala, ali on tebe jeste.
Pa to je bilo nešto kratko. Kratko, ali slatko. Pa možda bi mu bilo to, ali kod mene nema moje oko što vidi, ne laže, nema prevara. To kod mene za čas ja sam osetljiva žena. Šta si ti videla u toj prevari? U toj prevari, eto, on je prišao jedno i, znaš, počeo da priča, da radi, ja žena kao žena, svaka žena ljubomorna. Šta ćeš ti pored nju, a? Pored nju? Šta si je pitao? Šta si ovo? Sad ne mogu se izrazim ovo. Slobodno bipovaću ja. Kako si rekla ti meni slobodno reci? Koji ćeš pored nju? Šta ćeš tu pored nju? Da li trebaš od nju, a? On kaže, ne bre ženo, pa prišao sam, znam ženu, pa da pitam. Pa šta da je pitaš? Šta ti imaš nju da pitaš? Eto, tu počinje. I to krene i ti to sasečeš. Presečem, nema presek. Da li je istina, u narodu se kaže, kada je u kući dobar seks, mir je svuda? Pa naravno. A dobro, šta drži kuću? Zašto mi žene, da kažem, mi žene, zašto smo svuda? Pa sad i Naravno. razloga, a jedan od razloga je... Pa nema drugi razlog. Koji je? Pa razlog je da imaš ljubav, da ima seksa tog čoveka. Kad nekoga voliš, muškarca, udaj se za njega, naravno seks drži kuću. Ako vodiš račun ženu, ako imaš odnos i ako se ljubiš, ako se grliš, pa imaš decu, pa opet, pa ženu izvedeš u kupovinu, pa ju kupiš, pa priđeš pored nju, pa pažnju prema tvoju ženu, pa nijedna žena ne bega od toga. Svaka žena voli da je njen muž pored nje i da je voli, da ljubi, da spava. Ne spavaj sa ženu nedelju dana da vidiš koja svađa, žimi ti pa svađa, odmah raspravka. A spavanje, a što rekli? Mir u kuću, da vidi žena, kafa ujutru, čisti, pegla, oprala, zakačila. Ne zna od kojih bolesti da se odleči. U teškom je stanju. Ali tu ste svi uz njega, da njemu bude dobro, tu smo svi. Da stane na noge, da bude sve kako treba. Molim Boga, hvala Bogu, samo Bog da mu pomogne svakome, pa i njemu. Jeste. I uz Božju pomoć da će sve to da bude kako treba i da i dalje budete srećni i nasmijeni kao što vas ljudi i doživljavaju i vole. Dobro. Rado, fama se smirila negdje oko vas četvoro. Oko Gibe, Mike, Rade i Radeta. Malo ste se povukli iz javnosti, te u reality uđete, malo izađete, sad vas nema u realitiju. Narod svakog dana očekuje da se vi pojavite, da vi dođete jer su prosto navikli da ih zasmejate, da ih zasmejavate vašim raspravama, prepirkama, vašim svađama, vašim načinom razgovora i svega toga. Onda u jednom trenutku se desio veliki bum u vašoj porodici. Promjena pola Giba i Mika. Da su deca vaša promenila pol. Vi niste iznosili ništa u javnost, vi ste to zadržali za sebe, vi ste čuvali to za vašu kuću jer je to vaša stvar, privatna. Naravno. Jel' tako? I onda se pojavila jedna fotografija. Jel' tako bilo? Pa fotografije možda se pojavaju od koga hoćeš. To, da. Od koga hoćeš možda se pojavi fotografija, ali lično kad će se one pojave i oni da kažu o sebi i oni da pričaju, ja ne mogu ništa u njenu ima da pričam. Jasno. I neću nikad ni da pričam. I da jesu i da nisu, to su moja deca. To hoću da poentiramo. Hoću da poentiramo da apsolutno niko ne treba da gleda kakav je ko, gde, šta i koliko. Nego bitno je da neko bude zdrav i srećan. Sreća je negde najbitnija, je li to? Pa ja šta gledam u moju decu? Da je prvo njima dobro, da su one srećne, da su mi žive i zdrave, a ko se sme, neka im se vrati. Eto, to samo mogu da kažem. Ja ne želim ničije dete. Ničije dete ne diram, ničije dete ne ogovaram, nemoj niko ni moje. Jer ja sam majka, mene to boli. Pa oni da znaju, pa to je sad normalno. To je sad normalno. Ali kad će da bude vreme, ima da čuju lično od njih dve. Neka čuju. Kada njih dve budu naravno.
Dobro. Ali šta možeš da mi kažeš? Možda mi kažeš, oni se sada zovu, to smo pročitali u novinama, Ivana i Ana. Pa to novine pišu. Novine može da pišu i Ivana, i Ana, i koje ime hoće. Ali to kad će da čuju lično od Ivanu i od Anu, tak će... Onda neka njih dve kažu. Da. Dobro. Sad, a reci mi ovako, oni žive u Nemačkoj. Da. Jel' tako? Tako. Kako je njima tamo? Pa, Ti se čujete? znaš kako, ja se čujem. Videopoziv, Viber, Whatsapp, sve to sada. Čujem se ja s njim svakog dana. Ne jedan put, i dva put, i tri put se čujemo. Sad još kako je rade u bolnicu, to non stop telefon zvoni. Nego sam odvojila vreme radi tebe. Ti si drug moj. Naravno. Da li je pametno da se oni pojavljuju u javnosti? Pa mislim da je pametno. Mislim da je pametno. Ne plašu se od nikoga i nema zašto se plašu. Nisu prve one. Ima mnogo koje su pravile i koji prave. Pa to je neka jača sila. To je neka jača sila. A zahvaljujući doktorima prave lepote. Prave lepote. Prave lepote. Ali čekaj ti kažem, na koga liče? Pa na majku. Na majku, Boga mi liču na majku. Stvarno? Pa dosta kažu, ista majka. Jel? Ista rada. Samo što nemaju ovaj moj jezik, bolje pričaju nego majka. Slušaj, pa dobro, oni ne psuju. Ne psuju. Ali ti psuješ. Ma ja imam plitak jezik, veliki jezik, dugačak neku materinu kad počnem ja da psujem i da kažem ja nešto naučila sam, ja sam ti taka je gotovo. I to narod voli kod tebe, što si ti iskrena. Ti se nisi folirala nikad ispred kamera, jel' tako? Ma i neću nikada se foliram, bre, nisam ja za to. Zato tebe narod i voli. Nisam ja to. Ja to što jesam, ja kažem. Ako sam čula, ima da kažem jeste, ja kažem u oči. Čula sam to i to, rekla si, uradila si, a kad laže neko, pa ja ne volim neko da me laže, ja bi ga šamarala ili ubila bi sama sebe kad me neko laže. Da, ne voliš laž. Ne volim laž. Jasno. Niti volim da lažem, niti da kradem, ja sam ti najiskren. Sama sebe mogu da izdajem. Jel me veruješ? Ja kažem, sad neću da kažem ovo rade, to ako sam nešto uradili. Sad ste dobri. Da, sad smo. Pozdrav za Boru našeg. Pozdrav za Boru. Eto. I ja i on. Dobro, on me malo tu predrmao, video da sam ja tu bila drugi put, on je bio u prvu sezonu, ja u drugu, on je video da može nešto da napravi od mene, da sam ja izičara i on je tako to napravio da bi mene malo podigao. Ali ja to nisam shvatila. Razumem. Dok sam... A kako komentarišeš Brendona? Brendona... Mnogo si proplakala i propatila zbog njega. Jesam. Žao mi ga i volim ga. Znači, volim ga, žao mi ga, ali to je neko dete alav. Mnogo jede, mnogo drčan. Mnogo. Pa znači, ja sam mislila, kuvala, sve. A ja mu dajem jednu pogačicu, drugu. Svi zadovoljni sa jednu i svi mi jedemo po jednu, onda jede 2, 3. Ja jednu mene pogačicu ostavim za ujutru, jednu za uveče. On mi ukradne i tu za uveče ja ostanem bez parče. Eto, dobro. Reci mi, Rado, šta je sa 2 zlatna zuba koje te darovo da rade? Rade me to darovao kad sam rodila Miku i Gibu, ali ja to posle deca. Mama, skini te zlatne zube, nemoj više te zlatne zube. Mama, ti prava ciganka. Pa ciganka sam, sine, volim zlatne zube, pustite mi, bre, moji zlatne zube. Ajde, brukaš me sa to. Ajde, skini, mi će ti platimo krunice da staviš. I tako i bude. Pa ajde da ih kažem, ajde, dobro, skinite, sine. Platite vi meni krunice, a ja ću da skinem zlatne zube. I šta si uradila sa zlatnim zubima? I ništa, odnela sam i u zlataru i dam zlatni zubi i uzimam ovo privezak, ali uzela sam privezak isto na drugo lanče mi to. Uzela sam privezak sa lik od Bogorodice. Eto, lepo. Reci mi, Rado, moram da te pitam kako gleda familija to što su sada Gibi i Mika postali Ana i Ivana?
Familija, pa kad ja podržavam, nek podržava familija. Ko me podržava? I ko je podržavao moju decu? Što rekli Nemci, bitešen. Ne podržavaš me? Raus, otvorena ti vrata, ne dođem ti, ne dođeš mi. Ja ne mogu nikoga više da volim nego što ću da volim moju decu. Sve o šestoro. Sve šestoro, naravno. Tačno. I ti sada kroz šalu umeš da kažeš ti sada imaš koliko ćerki? Pa sad imam 5 ćerki i jednog sina. 5 ćerki i jednog sina. Dobro. Rado, ti se vodiš time da apsolutno ko ne podržava tebe, apsolutno nije mu mesto u tvojoj kući. Ovdje vidim počelo, vidim i na TikTok, vidim i na Instagram i na Facebook. Imam Instagram, imam Facebook, imam sve. Gledam koja deca se rodu, bre. Gledam sastavljena deca, zalepljena deca, bliznaci. Koja majka to voli, bre. Da se porazumemo, da pričam i to da zna javnost. I oni to znaju mnogo ljudi. Zar sam ja kriva? Što rekli, ja sam imala seks, pravila sam to dete. Ali šta ja znam šta sam ga napravila? Što rekli naši ljudi, šta seješ to izvini? Šta sam sejala, to sam pokosila. U stvari, ono što si htjela da ostaviš u bolnici, nećeš da ostaviš? Ma, kako da ostavim? Ma, koja majka, pa jedna kučka rodi, pa ju uzmeš kući da se igra s njegom malo, ona dođe će te pojede pa ga nosi u zubi. Te ja ću moje, nego možda to, eto ja što sam izičara malo, što sam lupnula. Dobro. Čakaj, sad moram te pitam. Promjena pola je u 21. veku moguća. Naravno. To rade ozbiljni hirurzi, ozbiljni ljudi, ozbiljan tim lekara. Gde su to radili Ivana i Ana? Sad to ne mogu da kažem. To će biti oni. Dobro, ne može. Ne, ali mislim, je li u Srbiji ili u Nemačkoj? Ne može da kažeš to? Neka bude mala tajna. Dobro. Ako hoće informacije da dobije, neka dođu kod mene da ih savjetujem gde idu, di seču, šta da radu. Ima dobri hirurg. Ja pozdravljam hirurga, hvala mu, srećne, presrećne, zadovoljna, isto ko majkina. A čekaj, reci ti... Još bolje napravili. Prava nova. Da kažem iskreno, stvarno, 10, ako može i neka veća ocena dala bi. Samo da mi je živ i zdrav doktor za to. Je li ko mamina? Lepša je od mamina. Lepša? Ma mamina ostarela, a njina je sad nova, mlada. Zategnuta, što rekao, ne, može od moju da napravu. Pa čekaj, si ti to videla? Vidim, kako da ne vidim moje čerke, hvala Bogu. Pokazale? Jesu? Pa kome da pokaže, ako neće. Tačno, i šta si videla? Kažem, sine, isto ko moja. Isto ko mamina, samo sad što vaša bolja, nova, zategnuta, mama rodila. Izvukla se, sinko, dosta. Pa šta da radim, bre? Šta da radim, ono da kažem što je. A čekaj, Rado, hoćeš ti meni sad da kažeš ovako, kako se to radi? Šta se to radi? Gde? Šta se radi? Pa kad se radi promjena pola. Pa ja nisam napravila, ja ne znam. Ja sam se rodila tako. Šta pitaš mene? Jel mogu te zagrlim jednom? Jel mogu? A čemu pitaš mene? Ja nisam stavila. Pa stvarno pitaš mene kako to... Joj, ali šta... Čekaj bre, Rado moja, šta misliš ti kako se to radi? To hoću te pitam. Opet ti sad mene nasmejavaš. Ništa, ja i ti idemo kod doktora. Šta sam pričala? Dobro, sve je na tebi. Viška se malo... Sve je na tebi tvoje. Da. To hoćeš da kažeš. Čekaj, jesi radila grudi? Ma ne, brate moj. Usne? Ne. Jesi podizala obrve? Ne, vidi. Očne kapke? Ništa, još očni pritisak ima. Ništa. Rebra nisi vadila? Ma kaka rebra, odakle bi stomak izleteo da rebra vađe. Dobro. I, znači, ti kažeš da se to radi, da se ide kod psihologa, kod psihijatra? Sad samo pare
i radiš šta hoćeš. A jeste, ali moraš da odeš na preglede, moraš da... Pa mora da ideš prvo kod psiholog neće te unakazi, on mora prvo da te pregleda, da ideš, da... Dobro, i kad odeš kod psihologa, kod koga posle ideš? Pa kod hirurga. A kod hirurga posle ideš? Pa da, bo. Jeste. I koliko to traje? Šta misliš? Koliko traje ta operacija? Mene kad bi stavili na ti sati, na ti aparati, ja ne bi ni ustala možda. Dugo znači? Pa dugo. 8-9 sati ti je operacija. I to ozbiljan tim rad? I to sam dobro preživjela stojački. Kako ti je rado kao roditelju, kao neko čija su deca otišla da budu... Oči podignuto, napravljeno, lepo. Pa jeste. Ma teraj brigu na veselje, ajde, jedi, pi, provodi se, pa i naše pevačice stavljaju silikoni usta, nos, sve živo stavljaju. I lepe, prelepe. A neke rade i po 5 puta. Evo Maja, naša zadrugarka. Kaka je bila, s mene bila. Koja? Ona, Maja. Marinković? Marinković. Ona je s mene bila. Dobro. Njena kožica, ovo bilo ovde, tanka koža, njen kriv nos, uši klempavi, usta ovaka, onaka. Sad eno lepota. Sa svoje pare, svoja muka, svoj znoj, ona onda zarađuje. One onda muka. Onaj go vuče, ono radi, nerve. Niko ne dobiju se pare lako. Od njih, kad svako mora da radi. A njena muka neka dete stavi. Pa svako mora da radi. Nije samo ona svima. A jesu sad tvoje ćerke... To volu, ali napravi ono koliko rekao Bog, da ti ne padnu na dole. Ona kaže da ona voli kad je sa dobrim tim frajerima, kad su ti bokseri i tako to, pa da zamišljaju da su to džakovi da udaraju. Nek udara ono u kurac, ne može to tako. Kad bi nju tako neko masirao prema ženu, znamo mi žene, treba da budeš pažljiv, da maziš lepo, a te sile i to, ja ne znam, svaka čast nju, ako nju boksiraju. Čekaj te pitam, jesi ti perverzna? Jesi bila u mladosti perverzna? Šta je to perverzna? Eto, ja vidiš, ja ne znam šta je to perverzna, kamoli... Pa to je kad si perverzan u seksu, na primjer. Seksualno? A? Seksualno? Ne, kada si u seksu perverzan, bezobrazan. Ne. Da mi ne da Bog to. Ne? Ne, sinko, da mi ne da Bog. Ja sam normalna žena, normalni seks, normalno sve. Da bude i njemu lepo i mene lepo. A slušaj, danas ovako. Danas su ljudi mnogo perverzni u seksu. I danas se vezuju, bičuju, šamaraju. Ne sam, za to stvarno ne. Jesi čula to? Pa da ti kažem, kad tako čujem nešto, evo, ja bi poludela kad bi me neko bičao, da ga bičam. Šta da mi radi on mene, to da mi radi. Pa šta je to, ko je to zadovoljno, šta je to, aj kažem. Je li to dobro? Da me neko bije ili da bijem ja nekoga? Ja bi ga ubijela. Kako bre da bijem čoveka, pa šta mu to radim, šta je to? Koji to bezobrazno, šta je više ovaj svet? Stvarno ne znam života. Ali Rado, oni se vezuju, imaju lance, imaju katance, imaju bičeve, imaju one metalne, imaju one... Pa će ga ubiju, bre šta? I uzmu i onda se šibaju. Onda se čupaju za kosu, onda se dave. Nemoj mi pričaš života ti, evo nerviram se, ne znam ja to. A šta bi ti uradila kad bi tebi tvoj Rade to tražio? Pa ja bi ga zajebala, ko ćeš mi kurac da ja šibam bre. Idi muško, pa se jebi, pa se šibaj, pa radi šta hoćeš, ali da te ne bi bre života mi beg. Ne bi? Ma ne. Da, pa dobro, to je danas tako. Pa ako tako, neka nastavu, nek se i šibaju i gotovo. Da. Pa ja šta da... Ne, nikad ti nije ni tražio to radi. Ma kaki bre, ne, mi se ne šibamo, mi smo se šibali na drugi način. Kako? Na drugi, pa sad ne to mi je sad zanimljivo. Kako si se ti šibala tad? Sad znam ja, sad ne može da znaju svi kako sam se ja šibala. Pa samo ja ću da znam. Ne, to će da znaju svi, ne kažem. Neću da znam. Sad ne možda me prevarite, znam. Sad znam sve, sad znam. Jedan me samo što rekli prebao, ali ćemo mu vratim, znam ga koji je. Ko? Jedan novinar. Koji? Kaži ti meni sad. Pa kaži, slobodno. Neću da mu kažem ime. Dobro. Da kaže nešto loše. Tebe svi volu. Ti si moj najbolji fan
volim te i poštujem te i cenim te. Ja tvoj fan, ti moj fan. Pa de ima bolje, de ćeš bolje, kažem ja. Od meni i od tebe. Mnogo ti hvala. Mnogo ti hvala što si bila iskrena tokom cijele emisije, što si nam rekla onoliko koliko si smela i mogla. Naravno. Ja ovim putem želim da ti kažem da su ti vrata na našoj televiziji otvorena. Kad god budeš mogla, kad se dogovorimo, kao i cijeloj tvojoj porodici. Hvala ti što si nas ugostila u predivnom ambijentu i u tvojoj kući. Hvala na iskrenosti. Izvini na suzama. Pa moralo tako da bude. Bilo je i suza. Moralo tako da bude. I pozdravi i vevericu moju omiljenu. Oću. Jel hoćeš? Oću, kako da neću vevericu. Da mi kažeš jednom za kraj. Kako? Će pozdravljamo i ververicu. Jao, pa poslije ti će mene da... Mnogo ti hvala na svem. Veliko ti hvala. Predivno si. I tebi. Poštovani gledalci, hvala vam što ste bili večeras uz emisiju Pretres. Čuli ekskluzivno Radu Vasić po prvi put o nekim temama i to baš u mojoj emisiji Pretres i na našoj Hype televiziji. Ne menjajte kanal. Veliki pozdrav od Rade i mene. Pozdrav od Rade. Jeste, iz Male Plane. Male Plane. Kod Prokuplja. Tako je. Volimo vas, laku noć. Ćao. Prijatno, ćao.